Ne zanima me sad ništa. Oni će da pogađaju. Vi treba vašim telima, pokretima tela, da objašnjavate životinje. A to je Dimi omiljeno. Da. Pa mi igramo pantomime. Pa... E, jel može, jel može zvukom? Ihan! Žaba! Žaba! Pijani zec. Čekaj. Vas trojica, pokušavate, idemo, Dimo, reč po reč, prvo Dimi, ajde. Žarko pa mi. Ajde ti prvo, ajde. Da vidimo, oni treba da pogode, pokretima tela, molio bih te, da vidimo ipak musical, to je pokret. Jel da, biram ili... Ide, ideš redom, ideš to redom. Je prvo. Idi prvo. Uzmi Žarko. Pa čekaj si, lud, bre, gde sa 140. Ovo možeš, brate, ajde. Imaš ti jake zadnje noge. Žaba. Žaba! Bravo! Ajde, Žarko. Ajde sa ti. E, mogu da ti vidim, ali nema zvuka. Nema zvuka. Ma fora je to, pa to ima. Može samo za mušku ekipu predvoditi. Mi žene ne moramo. Ja nam... Pa zbog kaljine. Da. Šta, nema zvuka? Ovo je privatno bilo. Bik. Puž. To spor je čovjek. Baba. Ja te ne vidim iz dobrog ugla, tako da... Pa nemoj njima njih, pa ovdje da pokazam. Ti mi ne... Šta? Pa... Željko. Ovo. Šta je ovo, Željko, re to? Ne, ova je jarac, šta je, ali spres... Nije jarac. Jarac. Nije koza. Ovan, koza. To, bravo, maštere. Krenuo sam sam da se muzim, jebi ga, morao sam. Ajde, dobro, koza, okej. Ja čudan moment, da vidimo, znači, velika naše glumišta sad. Životinja. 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 Ajde, prva godina glume, to može. Mačka. Jo, kako je, bravo, ovo je. Ajmo još jedan krug, još po jednu. Zip. E, prestani da mi maltretiraš glumce. Evo, kraj. Kengur. Ma ide u pit, kako da ovo objasnim? Ma kako da ovo? Pa jesi nosića uloga. Mora, ajde, nosića si uloga. Ajde. Ti si Lucifer, lično. Ajde. Ajde. To kad objasniš, sve smo prošli. Ajde. Žaba. Neka riba. Riba. Šta ima i kako? Ajkula. Ne, čekaj, ima neko peraje, vidiš. Kit. Spasila si, odlično, igramo društvene igre, mi svako večer nakon probe, kad više ne znamo šta ćemo sa sobom, mi krenemo da igramo društvene igre do 7, 8, 9 ujutru i onda se posveđamo svako jutro. A posao, djavo kriv što ne spate, što imate društvene igre? Možda ja kriv što ne spate. E, evo ja, još jednu i ćao. Ajde. Ali moramo ovo... Da spustim da spavati, pošto već pola jedan, brate. Tako, ajde. Ja ne izlazim odavde. Da. Ostaješ da sređe. Dobro odluka. A, glumiš, izvini. Je li to životinje? Prljeta! Samo reci, jel ovo... Ja si dobro, brate. Ti prljeta. Životinju pokazujem. Lenjivac. Tako je! Brate, nije, sve što sam rekao nije džaba.